Tako je, znači neko će ti ući u stan i pitaće te ko ti je radio ove zavese. Pa ja neću sebi da dozvolim da neko kaže ovo je radio Dalux, a da to ne izgleda ni na šta. Dobrodošli u drugu epizodu Dalux podcasta. Danas ćemo pričati o savjetima pri odabiru zavesa. Prvi savjet, hajde da pričamo, da kažemo ljudima šta je bitno kod odabira garnišni. Neizostavan deo prilikom montiranja samih zavesa su garnišne. Tako je. Sad, mi pravimo osnovnu podelu na zidne i plafonske garnišne. Sama reč kaže zidna ide na zid, plafonska ide na plafon. Kod plafonskih garnišni razlikujemo jednokanalnu, dvokanalnu i trokanalnu garnišnu. Tako je. A koja je razlika? Zašto stavljamo nekad dvokanalnu, nekad trokanalnu, nekad jednokanalnu? Pa ima više faktora koji utiču na to. Jedan od glavnih faktora je prvo da li ide zavesa u kombinaciji sa draperijom. Dobro. U slučaju da ide u kombinaciji sa draperijom, mi preporučujemo da idemo na trokanalnu garnišnu. E sad, zašto trokanalna garnišna? Zato što između prvog i trećeg kanala postoji prostor koji se napravi između zavese i draperije, da zavesa može da kliza neometano. Tako je, zapravo ima taj treći kanal u koji ne stavljamo ni zavesu ni draper, nego ostaje prazan. Tako je, to je jedna opcija. Druga opcija, ta trokanalna garnišna također može da se koristi u slučajevima kada imamo karner u prvom kanalu, pa draperiju u drugom, pa zavesu u trećem. Kod jednokanalne garnišne ona uglavnom u 99% slučajeva ide kao sama zavesa. Tako je. I dvokanalna garnišna mi je najčešće koristimo kada imamo zavesu u sredini i ukrasne draperije sa jedne i sa druge strane. Tako znači, je. Draperi koji se ne navlače nisu za zamračivanje, nego samo kao ukras sa strane. Samo dekorativno sa strane, da. Tako da, što se tiče odabira samih garnišni, plafonske, da rezimiramo, jednokanalna, dvokanalna, trokanalna. Što se tiče zidnih garnišni, imamo veliki izbor u ponudi. Također postoje i kao jednokanalne i kao dvokanalne. Čini mi se da postoji kao trokanalne, pojedine vrste. Da, postoji trokanalne, ali ono na čemu mi dajemo akcenat jesu plafonske garnišne. Iz razloga zato što vizualno prostor mnogo veći izgleda. Znači, ako imate gore koliko god mesta da ima, koliko god da je plafon, uvek je lepše da zaves ide skroz od plafona, zato što je više spuštate garnišnu prema prozoru, ne kažem i zidne garnišne mogu da izgledaju jako lepo, ali plafonske garnišne vizualno izdužuju prostor. Ako je neki manji prostor, stavite plafonsku garnišnu, prostor će sam dobiti, vizualno će mnogo veće da izgleda. Jeste, mislim i zavese i draperije kao proizvod jako su učinkovite u interijeru zato što pokrivaju jako veliku površinu. Istina, jedna od najvećih površina su tapete, zavese, tepisi. Upravo to. Znači, prosto vi kada pogledate jedan dvokrilni prozor, kada je go, pod znacima navoda, znači kada nema ništa na njemu i kada se stave zavese i draperije, to su potpuno dve različite priče. Tako je, pa mislim i ja se sam kada se nađem negde u nekom stanu, koliko god stanova da sam vidio do sada oduševim se tom promjenom, jer stvarno je mnogo velika površina, mnogo daje toplinu, mnogo lepše izgleda. A kad su u pitanju boje, recimo draperija, dobro. Je li imaš neki savjet tu da daš? Šta bi ti, na šta ljudi da obrate pažnju kada je, na primjer, mali prostor u pitanju i kada je veliki prostor u pitanju? A dobro, sad da li je to mali ili veliki, ne mogu ja da se hvatam baš za to što se tiče boja, ali mogu da dam savjet da boju draperija možemo da kombinujemo sa više načina. Mogu to da budu ukrasni jastuci, mogu sa ukrasnim jastucima da se naprave od identičnog materijala jastuk, kao što je i draper. Možemo da tražimo nijansu, recimo, na tepihu. Ok, ali šta sam htio da te pitam? Da li, recimo, na primjer, ja kada radim, kada izlazim na teren i uzimam mere, ja često ljudima kažem, pogotovo kada je manji prostor. Kad kažem manji prostor, mislim na niži plafon. Dobro. Uvijek im kažem da ne idu na tamne tonove.
Znači, to je opet i do ljudi ko šta više voli. Jeste, do ljudi ko šta više voli, ali vizualni efekat koji ćeš dobiti... Definitivno se slaže, u manjem prostoru, taman, draper, zatvorić. Tako je, izbegavati maksimalno, znači bežati od toga 100%. U manje prostore, niske plafone, svetliji tonovi, otvorit će prostor. Čak i vi ako imate prozor, na primjer, metar sa 1,5 m i stavite garnišnu od 2,5 metra, primjera radi da je šira od samog prozora, i stavite draperiju i zavesu pozadi, vi ćete vizualno dobiti efekat kao da je to daleko veća površina koju pokrivaju zavese i draperije, odnosno da je staklena površina daleko veća. Samim tim će i taj prozor i ceo taj prostor izgledati onako dosta veće, dosta moćnije prostor. Tako je, to je upravo razlog zašto uvek preporučujemo ljudima da sa leve i desne strane, ako imaju prostora i po 30, 40, 50 cm odvoje sa strane, da bi ti draperi imali gde da stanu sa strane. Jer ako ih knapiramo, recimo da je prozor 2 metra, balkonska vrata, ako mi stavimo garnišnu 2 metra i stavimo 2 drapera, mi krademo tu dnevne svetlosti mnogo. A to nije poenta. Poenta je da oni budu sa strane po funkciji da ih možemo da zamračimo i da možemo da ih sklonimo levo i desno da ne uzimaju svetlost, a opet dobijemo taj moment što si malo pre rekao da iza tih drapera imamo vizualno kao da tamo je staklena površina koja je mnogo veća nego što jeste. Koje su idealne visine za zavese? Kako trebaju ljudi da izmere i šta je to idealno kad pričamo o visini zavesa, pošto jako često viđamo i u stanovima gde su zavese ovoliko od poda, nekad se vuku po 10-15 cm, nekad su do radijatora, nekad... Možeš da mi ispričaš o to? Pa u principu to najviše zavisi od same osobe koja stavlja zavesu. I korisnik, odnosno klijent, je taj koji će da donese poslednju reč i on će da odredi kolika će da bude zapravo ta visina zavese. Mi možemo da se osvrnemo na nekoliko situacija u samom interijeru na šta smo nailazili i šta bi moglo da se uradi da te zavese izgledaju što lepše i što efektivnije. Kad je u pitanju visina zavesa, ajde doteći ću se nekoliko primjera. Jedan od primjera jeste taj moment gde se zavesa vuče. Dobro. To su situacije gde ljudi prosto vole da zavesa bude onako, kako da kažem, bogata, znači da ima mnogo materijala i da ona kada padne, da ona napravi taj neki monumentalni izgled. U smislu da... Cozy neki. Cozy, tako je, ali da toga ima, da je to bogato, hoće ljudi da pokažu da... I ume to jako lepo da izgleda. 100%, slažem se ja sa tim. Ima jedna mana kod toga. Po meni najveća mana jeste održavanje. Znači, taj moment gde ta jedna zavesa skupi toliko prašine da ti bukvalno možeš se ugušiš u toj prašini. To je prva stvar. Druga stvar, ne možeš da usisavaš. Čovek koji ima, na primjer, ne znam, onog robota usisivača i pustio ga po kući, zaglavit će se čim prođe pored zavese. Tako da, ako posmatramo samu visinu zavesa, uvek moramo da gledamo dve stvari. Jedna stvar je praktičnost, druga stvar je estetika. Te dve stvari bi po pravilu trebalo uvek da budu u nekom balansu. Znači da bez obzira kolika, to jest ne bez obzira, nego u zavisnosti od toga kako je zavesa određena, koja će visina da joj bude, ona mora da ispunjava ova dva zahteva. Zato po meni lično, evo sada ja pričam iz ličnog iskustva i onako kako sam ja kod sebe kući uradio zavese, ja sam ih ostavio na neki centimetar i po od samog poda, da ja imam robota usisivača, da on može da prođe, da sve usisa, da mi ne kači zavese i da mi tu ne pravi problem. Rešio sam problem estetike tako što zavesa vizualno kada se gleda ima dosta materijala u sebi, odnosno iskorišćene su nabir trake puta 2,5 i puta 2 za draperije i ja tu imam sasvim dovoljno materijala, mogu kažem da su mi zavese bogate, što je posebna tema. A s druge strane, kad je u pitanju visina takođe, ono na što bi trebali ljudi da obrate pažnju prilikom merenja, pogotovo i kada se gađa taj centimetar i po od poda,
jeste što u 99,9% slučajeva plafon pod visina nije ista. Tako je. U 99,9% bitno je da bude levo, desno, sredina da se meri i da se uzme najmanja dimenzija od te 3. Znači, treba se premeriti jedan kraj garnišne, drugi kraj garnišne i sredina, da se nađe neka najmanja visina i od nje da se odbije potrebnih između 2 i 3 cm za konačnu visinu zavese. Naravno, mnogo zavisi od toga koja je nabir traka u pitanju. Tako da, što se visine zavesa tiče koje dođu do poda, to je neki moj savjet da ona se ne vuče po podu, osim u situacijama gdje ljudi prosto imaju čistačicu, imaju imućniji su, prosto neće oni čistiti zavese, pa iz te perspektive prosto neka se vuče zavesa. Mislim, ne mogu ništa protiv toga da kažem, to lepo izgleda. Da. Sad, što se tiče kratkih zavesa... Tu ćemo se složiti da... Ajde, mislim, kaži ti što se tiče kratkih zavesa, šta ti misliš? Ne mogu to da vidim očima. Ja to, Damjane, ne mogu očima da vidim. Kratke zavese. Znači, ja kad vidim, ajde, nekad i može da bude u nekim situacijama jako lepa kratka zavesa, ako ima, recimo, neki... podprozorsku neku dasku, pa je u nekom okviru. Veću, tako, u nekom okviru, pa ta bude traka lepa, pa to bude kao da je pod plafon u tome. Da. Ali negde u nekim situacijama, ne znam, kad vidim zavesu ovoliko od poda... To je katastrofa. Sloši mi se, znaš zašto? Zato što neko je to platio, to treba da bude lepo. Ja znam da ne gledaju svi zavese ko mi. Jer ja kad uđem u prostor neki, ja imam profesionalnu deformaciju, ja odmah gledam ovako u plafone gore, gledam gde, koja nabir traka, šta, koliko od poda. I imat ćemo epizodu i na tu temu. Znači, što se tiče kratkih zavesa, nikako. Imamo ovdje jednu zavesicu. Ovo je paketo zavesa. Ovo je paketo rimska zavesa, koja je idealna ukoliko neko ne želi da mu zavese idu do poda. Jeste. Znači, kada ljudi žele kratke zavese, ja vas apelujem, nemojte stavljati kratke zavese, izaberite neki sistem. Rolo sistemi, zebra sistemi, paketo rimske zavese, ima gomila toga što može mnogo lepše da izgleda nego kad uzmete samo ovako i sečete zavesu. Slažem se 100%. Izgleda ružno. Kratke gaće. Ko kratke gaće, tako je. Ko neka krpa odsečena, znači skrnavljanje našeg posla, znači krojačica naša Jelena, znači ona fras dobija kad vidi negde kratke zavese, to je, nemojte to raditi. Slažem se. Kaži mi, znaš šta je još isto zanimljivo, kad smo već kod kratkih zavesa. Mislim, to ne samo kod kratkih zavesa, ali znam da se između ostalog ljudi često i pitaju, krate zavesu i stavljaju do radijatora, je li tako? Mislim, u 90% slučajeva. A to je iz razloga što oni misle da će zavesa da im spreči toplotu. Tako je. To je najveća zabluda ikada. To je, znači, mit neki. To je prva, da neće moći da se zagreje prostorija, to je prva stvar, a druga da će se zapale. Nema šanse, brate. Mislim, stvarno nema šanse. Znači, prvo, ajde da odagnamo to što se tiče toplote. Znači, toplota prolazi, toplota se širi. Nije sad mi stavimo zavesu i sad je tu toplota zakucana i ne može da mrdne. Tako je. Pritom, znači, toplota prolazi ispod zavese, levo, desno. Bukvalno je to neko tamo rekao i krenulo to... Mislim, na kraju krajeva, ti ako pogledaš, tebi zavesa i draperija pravi čak i dodatnu vrstu izolacije da bi ti bilo toplije unutra. Jer se nalazi između prostorije i prozora. Prozori su površine koje najviše puštaju svetlosti, toplote, samim tim i hladnoće u zimskim periodima. Prema tome, zavesa preko radijatora, da konačno odagnamo tu misteriju, ne sprečava grejanju prostorije i neće se zapaliti. Neće se zapaliti, definitivno, to je druga stvar koju smo krenuli da kažemo, nemoguće. Nemoguće i da su radijatori nenormalno vreli, da čak i postoji opcija da se zapale, mi u ponudi imamo i materijale koji posjeduju sertifikate o negorivosti. Prema tome, to su zavese i
draperije, znači materijali koji se koriste prilikom opremanja hotelskih soba i to su jedni od glavnih uslova gde svaki hotel prosto mora da posjeduje taj B1 sertifikat o negorivosti. Tako da koji ima taj strah da će da mu se zapali zavesa, prosto imamo i tu opciju. Šta je, Luka, još bitno kod odabira zavesa? Spomenuli smo garnišne, spomenuli smo visine zavesa, malo smo se dotakli i materijala. Malo smo se dotakli boja. Šta je još tu? Ono što je jako bitno, šta govori kako će zavesa zapravo da izgleda, jesu nabir trake. Nabir trake su trake koje se šiju na gornji deo zavese i svaka nabir traka je baždarena na određeni procenat, da li je to 1:2 ili 1:2,5 ili 1:3. Ispod toga ne bi trebalo da ide. Mislim, nije ni moguće da ide, pošto su trake baždarene na to. Tako je. Od 1:2 do 1:3. Tako je, od 1:2 do 1:3 mogu da idu nabir trake. A šta to znači? To znači kolika nam je količina materijala potrebna za takav izgled zavese. Znači, ajde da ga malo preciziramo. 1:2, znači, to bi 1:2, trebalo to da bi značilo ako imamo garnišnu od 1 metar, dobro, potrebno nam je 2 metra materijala da bi se pokrila površina od metra. To znači, ako imamo ravnu zavesu, našili smo 2 metara trake na materijal, mi nju kada naberemo, nacigujemo narodski, mi ćemo dobiti 1 metar razvučene zavese. Evo, ja sam donao jednu nabir traku, čisto da ljudi mogu da stvore sliku kako zapravo nabir traka izgleda. Znači, to je kotur. Uglavnom idu od 50 metara. Mi imamo u ponudi 5 ili 6 različitih, možda i više. Ima preko 10 različitih vrsta same nabir trake. Znači, ova traka se ušiva na zavesu. Kroz ovu traku prolaze konci. Konci kada se izvuku sa jedne i sa druge strane, zavesa se nabira. Sad ćemo vam pokazati kako. Možemo slobodno da kažemo da je nabir traka zapravo najbitniji deo kako će zavesa da izgleda. Najbitnija stavka kod odabira zavese. Tako je. Znači, ovako i kad zavese dođu, one budu ovako. Znači, ova traka bude našivena, ali preko bude materijal ovde. Ovo belo je sa zadnje strane. Isto ovo belo može da bude transparentno. I ona se zategne. Tako je. I ona se sad ovako nabira. Tako je. I ona pokazuje kako će da izgleda zaves pred. Meni je ovo stvarno pred. Stvarno pravi brutalno. I ona pokazuje kako će da izgleda zavesa kada se saši. Znači svaki ovaj talas je identičan. Ono što je zanimljiva stvar, a ljudi se često pitaju, kada se zavesa našije to jest traka našije na zavesu i kada se nabere, sa zadnje strane nalaze se džepići, ajmo da okrenemo ovako, nalaze se džepići ovde ili ovde za same klizače. Tako da vi kada provučete ovde klizače i uvučete u garnišnu, vi ste zapravo dobili ovaj efekat, mi zovemo zmije. Ovo je samo jedan od modela koji imamo u ponudi i ova varijanta nabir trake je u 99% slučajeva mi je koristimo za draperije, ali isto jako lepo zna da se ponaša i na zavesi. Tako je, s tim što ona ima jednu, ajde da kažem, manu. Ako ide na zavesu, ne može da se kombinuje sa draperijom. To jest, može da se kombinuje, ali ako bi išle dve odvojene jednokanalne garnišne... Tako, i mora da se ostavi jedan dobar prostor, pošto traka zauzima sama po sebi, zauzima 10 cm, a ne može izlazi da se ispred stavi trokanalnu garnišu. Da li će ovo ljudi da skapiraju, ja ne znam, nadam se da hoće. Sami materijali za zavese su u 99% slučajeva napravljeni od polijestera. Mislim, to jeste jedna od stvari koja je vrlo zastupljena ne samo kod nas, nego u celom svetu, jeste da se zavese napravljene od polijestera. Polijester je sam po sebi plastika. Postoje materijali koji su izgrađeni od potpuno prirodnih materijala. Jedan od njih jeste lan. Mi imamo nekoliko
nekoliko uzoraka na stanju gde je zavesa izrađena od 50% lana, 50% polijestera. I ta kombinacija se možda pokazala kao jedna od najboljih, jer iz iskustva materijali koji su od 100% prirodnih materijala, mogu lepo da izgledaju. Što se tiče održavanja, mnogo teško. Jako teško. Mnogo teško. Što se tiče samog peglanja, to će izaći izgužvano iz recimo mašine ili ne znam ja, ako se kuća održava. Drugo, ako se to nosi na hemijsko čišćenje pa se tamo održava. A s druge strane imate i opciju nas da pozovete pa mi da dođemo, skinemo, operemo. Ima i ta opcija svakako. Što sam teo da kažem što se tiče za zavese od polijestera, što se tiče održavanja. Potrebno je samo da se operu na 30 stepeni sa minimalnom centrifugom i tako vlažne mogu da se okače. U 95% slučajeva naše zavese imaju fabrička olova u donjem delu sašivena. A jel misliš da će to da bude dovoljno da opegla zavesu? Pa ovako, znači zavesa potrebno je da se dobro održava, da se pere na 30 stepeni sa minimalnom centrifugom, tako direktno da se okači mokra na garnišnu. Znači vlažna, odmah iz mašine, pravo na... Tako je, znači pravo gore na garnišnu i to olovo će samo da vuče dole da maltene opegla zavesu. Neće opeglati 100% koliko bi ti uzeo sa peglom, ali ako nekome smetaju to malo što ostane, postoji pegla na paru koja će da reši, za minut ćete opeglati celu zavesu, nema potrebe da je peglate peglom. Tako da... To jeste jedna od naših usluga gde mi kada dođemo na teren i uvidimo da neka zavesa još uvek malo izgužvana, dopeglamo je sa tom peglom na paru. Tako da dosta zahvalna varijanta. Bila je situacija, ja sam kod sebe kući lično oprao zavese i prao sam i zavese i draperije. I sad zavese koje sam okačio jesu bile malo zgužvane, to je bio onaj krući malo markizet, one jesu bile malo izgužvane. Posle nekoliko godina... Ali ne nešto da ti... vidi, posle nekoliko godina sam zamenio i stavio mekši materijal i njega kad operem i okačim, znači našu ovu zinet zavesu, kada je operem i okačim odmah polu vlažnu, vrlo malo se pokaže neravnina. Ali draperije kada sam oprao i odmah iz mašine zakačio, one su se odmah ispeglale. Znači, bukvalno nisam imao jednu jedinu crticu na njima. Lepo sam ih složio, vezao ih u bananu, stavio ih sa strane i ona se tako ispeglala, vidi, full. Znači, nikakva pegla, ništa. Reci mi, koji su najčešći zahtevi klijenata kada su u pitanju zavese i draperi? Zavisi, pre svega, da li zavesa ide sama ili ide u kombinaciji sa draperijom. U slučaju da ide sama, ona može da bude i jednobojna, pa sad različiti materijali, ili može da ima neki rad. Da li je to neko lišće, da li je to neki geometrijski oblici. Uglavnom, zavese koje imaju neki rad na sebi u 99% slučajeva idu kao same zavese, bez kombinacije drapera. Kod varijante zavesa i draperija, tu u 99,9% slučajeva, barem onako što mi radimo, ide jednobojna zavesa, koja može da bude markizet varijanta, odnosno ona klasična bela zavesa koju 99% ljudi već videlo, ili neka imitacija lana poput ovog materijala. Također može da dođe kao pozadinska zavesa kada imamo draperije. Draperije kao draperije, možemo se s njima igrati do prekosutra. Kada imamo pozadi jednobojnu zavesu, mi možemo da se igramo i sa jednobojnim draperijom i sa draperom koji ima neki rad po sebi ili sa draperom koji će recimo imati dole jednu boju poruba, druga vrsta zavese. Bukvalno odrešene su nam ruke. Da, a reci mi za ovu laku zavesu što si rekao iza, šta se ljudi najviše opredeljuju? To čisto bela boja ili ima tu više nekih nijansi ili... Pa što se tiče samog markizeta, mi u ponudi imamo pa recimo jedno 4 ili 5 nijansi koje su najpopularnije. Počet ću od prve, to je čisto bela, snežno bela i mi je uglavnom koristimo u situacijama gde imamo boje poput plave, poput tirkiza, poput, ne znam, narandžaste zavese. Znači neke jarke boje koje
preovladavaju kada je u pitanju draperija. U slučajevima gdje su nam draperije brown, krem, znači neke nijanse koje su, kažem, tih zemljanih tonova, u tim slučajevima mi forsiramo i do sad se pokazalo kao najlepše uklopljeno da ide šampanj boja, odnosno to je nijansa prema kremu od bele. Aha, kao neka slonova kost. Slonova kost, može se i tako reći. Imamo krem varijantu, to uglavnom koristimo kada su nam draperije baš tamne i kada imamo jako velike visine gdje taman markizet može da odradi posao. Sve ostale varijante sa markizetom poput baš krema i sive, moja neka preporuka da on uglavnom ide sam. Tako da što se tiče kombinacije te markizeta sa određenim draperijama, eto to bi bilo par nekih smernica kako ljudi da izaberu boju. Znači, tamni tonovi, da ne ide čisto bela, jer šta se desi? U slučaju da dođe, na primjer, brown ili tamno krem draper i čisto bela zavesa, jako veliki kontrast se napravi. A kod varijante gdje imamo neki šampanj ili neku slonovu kost, ona je dosta mirnija, dosta je prirodnija bela boja. Toplija bela boja i mnogo se lepše uklapa. A šta imate, Luka, je li imate nešto od aksesuara kad su u pitanju zavese i draperije? Da li imate one magnetiće, veziljke neke? Imamo ceo taj aksesuar program, ono što može jako lepo da bude. Znači, kada pričamo o vezivanju drapera sa leve i sa desne strane, da li bili oni ukrasni ili za zamračivanje, postoje veziljke koje se vezuju sa leve i sa desne strane na kukice koje se ušrafe u zid, kukice koje dođu na zid i onda draper može da se veže da on izgleda lepo, elegantno, raskošno. Ono što jako lepo izgleda, takozvane banane, koje mi smo im dali ime banane, koje se prave od identičnog materijala kao što je i draper i onda ono kada se veže to izgleda bombona. Pizzicato, della Curti. A reci mi kada okačimo te banane, kada ih okačimo, je li to uvek tako mora da stoji ili pošto... To je dobro pitanje i često ljudi postavljaju to pitanje jer pojedini ljudi vole da su im draperi u potpunosti ravne, a mi im kažemo uzmite, dajte da sašijemo, pošto je od istog materijala, sašijemo i 2 bananice i stavimo 2 kuke sa strane. Zašto? Zato što vi, bez obzira što hoćete ravne zavese, možda nemate dovoljno prostora za garnišnu sa jedne ili sa druge strane samog prozorskog otvora i nećete imati gde niti kako da sklonite ta draper sa strane da biste dobili tu prirodnu svetlost. Tako da ove kukice i banane, pored te estetske funkcije koje imaju i stvarno praktičnu funkciju gde vi možete da pokupite tu draperiju i zavesu i da sklonite sa strane da imate prirodnu svetlost u prostoriji. Tako da, bez obzira što ljudi žele da imaju ravne, ja uvek preporučujem da se stave i kuke i banane, da bi vi prosto... I jednu i drugu. Hoćeš ravno, skineš ga, hoćeš da vežeš, uzmeš veže, staviš sa strane. Sad, ima ljudi koji ne žele da buše zid, ali eto, moj savjet jeste to. Damjane, koje su najčešće greške koje klijenti prave prilikom kupovine zavesa? Da li su to dimenzije, da li su to odabiri materijala, šta je? Pa mi smo tu da sprečimo te greške, pa samim tim ako i klijent napravi neku grešku, onda možemo slobodno pripisati da smo mi krivi za to. Stvarno jeste tako, mi znamo i Sanja kod nas u salonu, Sanja odvoji ponekad i više sati objašnjavajući ljudima kako pravilno uzeti dimenzije, šta treba da se obrati pažnja, gde, kako. Pa evo neke od primjera šta ja mogu da navedem kao neke greške koje ljudi prave. Uzimaju malo materijala. To je jedna možda i najčešća greška koja se dešavala, ali smo u posljednje vreme počeli da odbijamo prosto situacije gdje ljudi hoće manje od preporučenog jer znamo i sami kako će to da ispadne. Bila je jedna situacija kod jedne naše poznate estradne umetnice, pa njena ćerka je radila zavese kod nas.
zavese i draperija, da ispričam tu anegdotu. Zavesa, draperija i karner je bio. Zavesa, draperija i karner, tako je. Ja sam išao na teren da uzimam mere i prosto, mislim, ta žena važi za onako prilično poznatu pevačicu, ajde, kod nas, i važi za osobu koja ima jednu od najlepših zavesa u kući. E sad, a ovo se radio... Kako misliš ima najlepše? Pa pričalo se o njenim zavesama. U prošlosti. Stvarno? Da, Nisam da. to znao. E sad, ona je opremala stan za svoju ćerku i mi smo sad sedeli. Tu je bilo, ja kad sam došao da uzmem mere, tu je bilo 10 radnika, gradilište. Gaze jedni preko drugih, stolar, moler, keramičar, ona, ćerka i sad u celom tom ludilu ja uzimam mere i biramo materijale i to je bilo totalno ludilo. Gde sam na površinu recimo 2,5 metra, ja sam joj predložio da stavimo oko 5,5-6 metara materijala, znači 2,5 sa jedne, 2,5 sa druge. Da se podeli, da bude... Da ima materijala, da izgleda kako treba, razumeš. I plus karner gore da ide jedno 30-40 centimetara. Pa 30, okej. I? Kaže ona, ne, to je previše materijala, hoću pola metra sa jedne strane, pola metra s druge strane. A ti si preporučio po 2,5, ja sam preporučio po 2,5 sa jedne, 2,5 sa druge. A ona hoće po pola metra. Ona hoće po pola metra. I ona je rekla, znam ja šta ja hoću, nemoj ti meni da ovako. Rekao, dobro, kako vi kažete, ja tako i napravim. Ma to je užas. To je, mislim, bez uvrede, ali možda jedan od najgorih mojih radova, bez uvrede prema samom sebi, brate. Jedan od najgorih mojih radova, ja to kad sam vidio, ja sam se frapirao. Znači, pola metra materijala je nabrano, znači nabrano na 25 cm. To nema ni jedna... To nema ni bukvalno. Dva talasa. To ne liči ni na šta. Taj karner je umjesto 30 skraćen na 20, umjesto 5 metara materijala išao je metar materijala, po pola s jedne i s druge, i zavesa jedino dobro ispala. I kad smo mi to sve izmontirali, to je Uroš išao da montira, ekipa za montažu, i dozove mene, stiže poziv od ćerke. Ona, rastrojstvo. Znači, rastrojstvo, plače. No, nisi ti kriv. Mislim, ona je svesna toga. Da nisi ti kriv. Tako je. I ja sam sa njom pričao i sa majkom. Njih dve su tako odlučile, ja sam tako napravio i nisu bili zadovoljni. I ja sad siguran sam da oni kada nekom pričaju ko vam je radio zavese, ona kad kaže Dalux mi je radio, mene glava sigurno zaboli u tom trenutku. Znaš, tako da... Ali dobro, da, i posle toga, možda se desi još jedan posao. Ali onda smo prestali i krenuli smo da odbijamo, baš iz tog razloga što to izgleda katastrofa loše. Na kraju krajeva... Mi stojimo iza toga. Tako je. Znači, neko će ti ući u stan i pitaće te ko ti je radio ove zavese. Pa ja neću sebi da dozvolim da neko kaže ovo je radio Dalux, a da to ne izgleda ni na šta. Tako da, mislim da baš sa takvim stavom smo odlučili da prosto ne radimo više baš sve po želji klijenta. Znači, prosto moramo da znamo neke standarde i tako smo i politiku smo tako okrenuli. Tako da, mislim, to je jedna od greški gde ljudi, pričamo o greškama koje ljudi prave, prosto neće da poslušaju. Oni su zacrtali tako i... Tako je. Mislim, uglavnom je greška ta koja se desi je da oni neće da poslušaju. To je najveća greška. Nije da mi iz nekog našeg hira, kao želimo mi da prodamo više materijala. Tako je, ne radi se o tome. Ne radi se uopšte o tome. Ali ako se već radi nešto po meri, pravi se po meri, to mora da se uradi kako treba i trake su baždarene na te... Na kraju krajeva, izvini Luka, mislim, ti kada uređuješ stan i kada stavljaš zavese, pa koliko ti često puta menjaš zavese? Znači, menjaš ih jednom u nekoliko godina, to je realno. Možda jednom u deceniju. Neko i jednom u deceniju. Ja verujem da je tako. Mislim, ajde sad mi se bavimo zavesama pa možemo menjamo svaki mesec. Ali neko ko stavlja zavese i ulaže u to, mislim, dajte ljudi prosto, poslušajte savjet ljudi koji se tim bave. I mislim da tu nećete pogrešiti. Onda nećete pogrešiti. Šta se još dešavalo kao greška?
često zna da se desi recimo u novim gradnjama da kada se prave skrivalice, odnosno kada se spušta plafon. Tako je, to je jako bitna stvar. Jeste jako bitna stvar. Ja bi sad možda malo i apelovao na gipsare, koji se ipak gipsari najčešće rade oko tih skrivača i ostalog, da se ne remeti izgled zavesa zbog skraćene ili sužene ili preplitke skrivalica, odnosno skrivača za garnišnu. Često zna da se desi u situacijama kada imate gore skrivalicu za garnišnu koja je recimo nekih 20-25 cm širine i 15 cm dubine, da se ispod nje nađe radijator od 17-18 cm, pogotovo u staroj gradnji gde su tučani stari radijatori koji ulaze u prostor i po 20 cm, a gore smo ograničeni sa skrivalicom, zavesa ide i onda pada preko radijatora. To su stvari koje prosto su situacije koje mi zatičemo. Mi ne možemo tu ništa da promenimo, ali evo, eto, sad imamo priliku da pričamo o tome, pa gipsari, poslušajte nas, pustite šire skrivalice. Tako je. A reci mi, se sećaš ajde sad da ne pričam tačno kod koga je to bilo, se sećaš kakvu smo situaciju imali sa skrivalicom i sa kablovima u plafonu, u centru, da. Kada sam, da sam ja... Ti si bio na terenu? Ne, nisi montirao? Ne. Ekipa za montažu je montirala i desilo se i mi smo onda došli. Tako je, desilo se to da imaš skrivač gore za garnišu. I sad gore treba da izbušiš rupe, da staviš tiplove i da ušrafiš to. Šta se desilo? Znači, bila je garniša 3 metra široka. I momak je krenuo da buši jednu rupu, drugu, treću, četvrtu, petu, bio gips. Svuda stavio pužićune tiplove i krenuo da šrafi celu garnišnu i ostao, na poslednjoj rupi se to desilo. I to poslednja garnišna? Poslednja garnišna taj dan, 5 popodne. I on šrafi i puče nešto, pali osigurači, svetlo se ugasilo, došao čovek, kaže šta ste uradili, kamera se isključile, ne radi mi ovo, ne radi mi ovo. Pogodili kabel. Pogodili kabel. Zove mene Uroš, dođi ovamo tamo. Došao ja, došao ti. Došao električar. Ne, mi skidamo garnišnu, rekao ajde da vidim ja šta se desilo, da možda možemo mi to da rešimo tu na brzinu. A čekaj, a kako? A slušaj šta se desilo. Oni su sproveli 2 cevi od klime, celom dužinom, znači... U skrivalici? U skrivalici, celom dužinom, 2 cevi od klime sa sve onim izolacijama i 2 kabla struje. Za napoj? Za napoj, čoveče. U skrivalicu, gde je napravljena za garnišnu. Gde dođe garnišna. Dođe garnišna. Znači, mogli smo da probušimo ovu cev za klimu. Mogli smo. To je moglo da naprave... Totalni haos. Ali sva sreća, to se desilo samo na jednoj rupi, na poslednjoj. A svuda prolaze. Nevjerojatno. Mnogo smo sreće imali i ovo što je baš na poslednjoj rupi je zapravo reklo, ljudi, obratite pažnju i za ubuduće. Jer ko je toliko nenormalan, mislim, ja se sad stvarno izvinjavam onom ko je ovo radio, ali ko je toliko nenormalan da stavi cevi od klime i strujne kablove u skrivač od gipsa gde treba da se buši za garnišu. Mislim, to je jedna od situacija, mislim, koja se desila. Dobro smo svi živi. Pa mislim, da, ali rešili smo sve. Da. Pozvali smo električara o našem trošku. Mi smo to shvatili da smo mi krivi. Pa jesmo. Pa mislim, nismo. Nismo, ali mislim ono kao. Ne možeš reći da smo mi krivi, ali kad već tu radimo, završavamo posao, dajde da završimo i to na brzinu. Došao električar, to rešio, mi sve postavili, sve na kraju bilo u redu. A ovo je bila još jedna epizoda Dalux podcasta i u sledećoj epizodi, Luka, ocenjivat ćemo zavese iz poznatih serija i filmova. Ukoliko želite još ovakvog sadržaja, zapratite naš profil i komentarišite dole šta god vas interesuje. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u sledećoj epizodi.